Da kažem dobroveče, nije dobroveče. Da je dobro, nije dobro. Nije dobro. Šta da radimo? Dokle ste stigli? Pa evo, saniramo to. Vadimo vodu iz podruma i to. Bar se malo povukla, a? Pa povukla se, čim tu može se prođe dobro. Podrumi puni? Podrumi puni, gotovo. Zamrzivači, vino, šećer, rakija, zimnica, sve otišlo u avt. Ništa, niste osigurali? Osigurano je bilo preko grave, pa vidite. Muka velika, sve je propalo. Samo da Bože zdravlje, šta da radimo? Da, ajde. Vidimo se, prijatno. Bio u prilici da ovako snimam. Ima vode još šta. Evo ga stari put. Sebi je bilo najteže. U ovom naselju je bilo najteže. I dalje ima vode, a ova ulica je sad ok. Sad čisto, tu sam danas snimio one tri svinje. Nema vode. Prisjenski put. Gde je vaša, još uvek ima vode.